Komad po romanu Dostojevskog, Zločin i kazna, bit će izveden večeras u sali Doma kulture sa početkom u 19.30. Ulaz je besplatan za sve posetioce, a ovog vikenda Piroćance očekuje bogat kulturni program. Posle dužeg niza godina došli smo do toga da i domovi kulture, odnosno kulturni centri imaju svoj festival ili da započnemo neku bližu saradnju na nivou cele naše države. To smo uspeli zahvaljujući pre svega Fakultetu dramskih umetnosti koji je sa Ministarstvom kulture pokrenuo tu inicijativu koju smo mi oberučki prihvatili zbog toga što domovi kulture ili kulturni centri nemaju svoju neku krovnu organizaciju, tako da će nam ovo svakako pomoći da se bliže upoznamo. Ovog vikenda je i prvi festival kulturnih centara Srbije. Biće predstavnici oko 40 kulturnih centara iz Srbije, razgovarat će o nekim novim idejama u kulturi. Da kažem, festivalskog programa tiče, sutra oko 13 sati očekujemo dolazak prvih gostiju. Dole u holu Doma kulture biće postavljeni štandovi, očekujemo da se tu predstavi nekih 15-20 kulturnih centara tokom subote i nedelje. Od 20 sati je otvaranje, na otvaranju festivala će reč uzeti uz nas organizatora, mene i predstavnika Fakulteta dramskih umetnosti i iz Ministarstva kulture. Naravno, tu će biti gradonačelnik ili zamenik gradonačelnika koji će takođe otvoriti festival. Posle toga ćemo imati, naš kor će se predstaviti svojim programom, a za sutra planiramo nekoliko radionica ovde u Domu kulture. Otvaranje festivala je u subotu u 20 sati. U nedelju za ljubitelje pozorišne umetnosti još jedan komad pod nazivom Tetka od milion dolara. Predstava počinje u 20 sati. Ulaz je slobodan.